for this and try to stay to you. As not this. Sono parcheggiato, non ho fuori il parking da padere, adesso posso scendere di dentro. Bravo! Poi ce l'ho almeno 3 minuti. Hai dei minimi. C'è comodo. Ah. No, devo dire, altre mi case. Ma tu sono onesto, c'è comodo. Bravo. Vedi Filippo, vedi Filippo. Dobra! Io! Oj, ja. U kako lepo. Skoči, još nije ni visok. Ovo je bilo taman. Mara, neće tebi glava da se usija, Marija. Kišobran, ima ovo jedno zasedenje, sad ti ga sa strane to zasedenje. Ne, ne, pa vesno je ako. Da, kako je. Evo mene živa iz strane. Čekaj, čekaj da vidim gde je kišobran. Tu je. Tu je negde iz, ima ga. Zavračite. Ono je ovde peče. Sve te oba dve pod suncobran je. Ogrebi se i ti. Vesna, koliko te plaćaju za tu reklamu? Ja sad ne, nemoj, moramo snimak da stavimo, ovaj, da se vidi. Ja ne idem u penziju.
Filipe. Hoće da skakuće. Tako, ajde nazad. Vičo, skloni! To visoku lopu. Ne igra onaj dečko, ne igra stopera što igra prošle. Onaj mladi. Ne, klupi. Štete. Štete. 18. A, štete, onaj dečko lepo igra. Kad su dobili 1-0. To je bilo pretrošlo, da. To sam bio. Nisi bio. Nisi bio. Nisam. Znaš šta je odig... Znaš kako je odig... Oče, ono kad su nam kaželi, kad su teli da se pobiju, posle utakmice. Da, da. Pa to bili smo, bre. Bili smo, bili smo. Kad si već došao do ovako. Tako! Bravo! Poslušaj. Nije bilo nikakvog rezona, ali dade gol. Čeda, kako nije? Ne, ne, mislim... Nije, nije. Dobar šut bio. Dobar šut bio. Ali već nije dodao loptu. Pa to, pa ne, ne, na to sam mislio, jer treba da dodao loptu rezonski bilo, a ne da prođe ovo. Realno. Golman nije očekio. Dogovori, ali ako se pita Stefan, to ne... Pa i oboje da se pita. Idu, idu ovo, u Da, tako.
Mape rade brez interneta, šta mogu navigaciju da, na telefonu. Ja to nisam znao. Da. Ja sto Filipu kad išu u Pariz, on kaže kako će kako nemaš navigaciju, radi sa GPS-om. Da, da, da. Ne radi sa internetom. Ja neki dan u vozu, gledam slučajno, pošto sam bio na Wi-Fi-u, da, da, da. U kancelariji, i tu neki 50-ak metara, posle toga gubiš. Okrenem, vidim šet. Da, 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 da. Ne, zato što na GPS-u radi, ne radi na... Jednostavno samo ne mogu da mu tražim samo što, koja mi treba ulica. E, pa samo moraš da imaš skinute mape na telefonu. Znaš, možeš da skineš mape na telefonu i onda radi. Ovde grickalice. Ako hoće neko da gricka, što? Maro, imate grickalice to neki kako ćete. Dobro, ne, kažem. A, ima one štapiće s kikirikije, mi ima one perece. Ja stavim, Maro, samo torba da bude u hladovini zbog vode. Vode je tu. Bezobrazno, tako, Filip, igra ti. Nervira se nešto. Nervira se nešto, ljubi ga majka. Ajde sad, ajde sad. Jaka i nikome. Oh my god.
Stefan, ide da daš gol, Stefan. Sudija, po meni živi ti! Evo ga, oh, yeah. Dobro je, dobro je. Maksim Teo, Makazica. U golmana se degažiro je. Gdje je lopta? Nije lako povremeno igrati. Je. Bravo, Filipe! Perionicu jutro, druga ide neću. Ovaj, milina kola, da, kada samo ispred. Dorište. Ovo je nešto. Iš! Pusti nogu tu, Filipe. U Grču, kao da je igrao u Grču. Mislim, nema ih u kući. Dobra lopta. Ti imaš prvo sedmicu, sedmica odmah. Ajde, naravno! Dobro, Granto! Jel' tako mi je? Cvele. Cvele.
23 minuta. Jedan su imali, jel' tako? Komšo, pošto par snimanje. Koje snimanje? Molim. Ovo na YouTube ide, tako da nema, nema para. A nema para. Nego ima pregleda. Sa pregleda. Ako je veća kita nego... A dobro, ovih dana. Ne. Čisto... Bez zarade. Smilina bi. Dobro, ponovo, ponovo sad, ajde. Ti je ona stavila kad? Ne bi ne i ja, ja sad moram snakiti. Znaš koliko ih ja imam? Ja ih ne volim, samo, samo baš kad treba. Ej, to kvalitetni, baš Dojčev. Ja, znaš koliko naplaćaju materijali? Koliko naplaćaju? Ne. 3000. Nisam se nikad time bavio tako. A to je nešto za vas lično? Pa, za klub. Za dečake ili za klub? Pa, sin igra u klubu pa za to. Da vam da slušaju naše komentare. Jedan. Da. Zađi Stefane! Nema veze sa Stefanom. Umesto glavom da mu vrati, on je jedno makar. Ajmo golmane, samo napred. Sto puta sam mu rekao, kad ideš to tako, kad ti krene ide, jedane, ili ideš pravno ili stojiš. Da, mora do kraja da ide, nema da se predomisli. Prošao je rođendan, ajde!
budite se malo, amo! Ajde, Miljo! Ajmo, Plavi, probudi se! Nećeš da. Dišeš na rezervnu klinu. E, Filipe, kako ti uze loptu je? Zvez. Nema ovce, gledaj, nema ovce. Opet isto. Opet sam. Zavukujem se iza leđa i... Ne dobi još Nadal. Šta? 2-1 Nadal tim. Hajde. Da! Bravo! 2-1 u setovima za Nadala. Za Nadala. A koliko je u... Sad ih počeli četvrti. Četvrti. A ne, ono, stvarno. Što kaže, jeste zemlja specifična i uslovi su bili... A uslovi katastrofa, bre. Mislim, činjenica, kako jednom, tako i drugom, znaš. Ne, znaš što ja kredem, bolje je što na ovoj nije prošao. Jer bi on Nadala pukao ili... Da. Znaš, bolje od ovoga i na mišiće izgubio. Je neko čuva ovaj? A moglo je da bude i obrnut. Luka, koji je to stav, majče? Ajde, da.
Tako je, bravo. Šta kažeš, što bi jeo od grani? Korner, do sad je korner bio pola gola. Da, da. A to zbog izvođača. Da. Da, da. O, širi igru. Nije do kornera, nego do ovog izvođa. Vidim u kašine, ne dajmo da plati. Da, da, da. Do kraja. Ne vuci ga. Dobar, dobar, ja, dobar. Direktno na glavu. 3 na 3. Kule, trči malo! Bravo, Stefane! Da, video kuma. To je zbog kuma, je. Sudija, leži ti igrač! To ti je Maraka. Ovdje kladovi. Ostali ti klička.
jako dobro. Osnežite se malo. Ona. Nisam bio kući, nego kod sebe nisam imao toliko, ja mi se ne javim.
Čekaj, tri puta za ne. Ja, ovo ste naša pisa. Ne, a ko se javio?